Dan se trudim da preživim. Mnogo mi teško pada bez posličarenje. Jako sam tužna što ne radim, osjećam se nekako neuspešna kao jadnica. A gde god da se okrenem, svi samo pričaju kako je teško, kako nema posla, kako je sve užas. Meni sve deluje crno. Ne znam da li ste čuli, napolju neka bomba opada. Još sam... Inače, znači te petarde, ne mogu da podnesem, mrzim petarde. Stvarno, moram to da kažem, iako ne volim to da govorim, ali tako me to nervira. Znači, tako bih volila da ljudi smisle neki bolji način za te ove, rakete i te komete i šta ja znam kako je... Pošto ja živim ovde baš u centru, tu, znači, to je ludilo, ludilo tih petardi. A za Novu godinu one, kako zove to, vatromet, to je toliko nehumana stvar. Za one jadne golube, za ptice i to, zamislite kako je to za njih. Molim, znači, ono, apelujem na sve ljude da prestanu da koriste te bombe retardirane. Znači, to je ono, kao iz ono veka, ne znam koga, ono, prvi vek na ovoj planeti. Molim vas, znači, tvarno, ono, to škodi svima oko nas. Ja lično imam psa, znači, Medena. Bože, smo mi, sad sam skoro skrenula sa videa. Dobro, nema veze. Nema veze, neka, ja sam počela sad da govorim jednoj devojci, ali i sad ću to, nije bitno. Pošto sad je ovako se desilo. Hoću da kažem, znači, molim vas, molim vas. Ja imam moja Medena, znate, ako ste gledali moje videe, znači, to je Keruša koju imamo već 150.000 godina, znači, ona već ima, tipa, ne znam, 10-11 godina. I, nju kad smo uzeli, nju smo uzeli sa ulice. Na Keju smo je našli ovdje u Novom Sadu. I ona je bila polumrtva. Imala je, bukvalno, znači, na leđima je imala ovakve ožiljke, znači ovako koža koja nema ušte dlake, ništa ne raste, nego ovako, znači rupe, ovako dve. I unutra u preponama je imala metak. Znači, ona se toliko plaši za svaku Novu godinu, za svaki Božić. To su, ja ne mogu da vam objasnim koliko je to strašno gledati psa koji toliko se plaši toga. Ona, njoj je toliko drhti vilica, ona bukvalno tako dođe, čim čuje negde, sad ja naprijed čak i ne čujem, znači negde ono, pite Boga gde ono pukne petarda, a kamo je kad je negde ovde blizu. Znači ona skroz počne da je drhti vilica, ona tako, ti nju zoveš i to ona kao da te ne vidi, kao da nema sveta oko nje. Telefon, samo ona. E, tata. Kaži. Važi. Okej, tato. Važi. Ajde, ja tebe. Ćao. Da, znači ona bukvalno to doživi totalno neki šokovi. Ti njoj sad kažeš, Medena, dođi vamo, ajde, pokušavaš nekako da je zaštitiš, mi ono zatvorimo sve, pustimo muziku da ona neče, ali džabe, znači to je jednostavno gotova stvar. Znači ona se toga plaši i da to je ono, ne znam. Jednostavno nema, ona se vjerojatno odmah seti, ima taj strah i to je ludilo, znači bukvalno nema joj pomoć, ne mogu nikako da joj pomognem. I uvek tako se muči, imamo problema, recimo sad treba da izvedem napolje da piški, da kenja i šta ja znam, znači sad ja izađem napolje, neko opali, jel, preko puta na ulici, jel šta ja znam, ona zaboravi da treba da piša ili ne znam nije šta, i onda samo tako drhti, ja nemam druge opcije nego da se vratim gore, znači da, i to je to, onda se upiša gde ne treba, jel. Tako da, a mislim, to je najmanji razlog, najviše mi je to što je to, ja meni lično je, znači, to je nešto totalno primitivno i to kao, to je sad neka radost, kao, puf, puf, kao nešto sad, šta to znači, šta to predstavlja, totalni idiotizam i ono, ne volim to stvarno. Tako da, molim vas, ljudi, nađite neki drugi način, neke zabave ili kako god znate i umete, smislite, sigurna sam da ima nešto ono malo naprednije od toga. Pogotovo taj vatromet koji tako deluje čarobno i ne znam nije šta, ono, jako puno škodi svim pticama i svim ono, stvarno. Eto, to je moj apel i molim vas, ako može nekako bez toga, ja bih bila jako srećna. Znam da je ovaj moj glas jedan u ono, kao zrno peska, ono, ali ipak želim to da kažem jer stvarno ono mi to znači. Ljubim vas puno i ponovo znači želim vam sljedeću novu godinu i praznike. Ćao!